Ja, pusti da dogne malo pa si izaći. Zajanjaj ga na letu, ja. Rajče! Malo ko će ovog jutra da za mene pita moli malo. Malo ko će vrata sobe da nas moje da otvori malo. Malo ko će pogledati da više sam. Malo na kasniti je da provedi. Knockout, down.